Nataša, neću da ti kažem izvoli, pošto si ti redovan kupac prodavnica zdrave hrane. Nisam uopšte rigorozna, stvarno. Ako je neko mislio da je od joge ne mogu da se naprave mišići... Mislim da oni preteruju sa tim. Mi se ne zgražavamo pred ovim promenama. I sad sam jako zainteresovana. Kako da spasete svoj život? Da otkrijemo jednu tajnu. Trend u svetu je upravo holistička masaža. I uvek je bolje napraviti balans. Miša, okay. Zato te zovu čovek od gume. On zna da je bolje od Brad Pitta. Nataša Tapušković, golaj. Nataša Šolak, jedna od naših najuspešnijih. Sada Tapušković, molim te. Da, joj, izvine Tapušković. Nisi zaboravila, nema veze. Ne, ja znam, ovo, ja te znam kao Šolak. Kao, e pa sad kad smo već kod toga, kako si se odlučila da promeniš prezime, taman si se afirmisala bila kod Kusturice u Život je čudo. Taman su ljudi čuli za Natašu Šolak. Bilo je jednostavno, valjda kad nađete ovu drugu svoju polovinu, onda nekako da bi bili jedno. Htjela sam da nas i prezime podrži u tome, to je to. I najviše zbog deteta nekako i sad ovog drugog. Čini mi se da vole kad se svi prezivaju isto, da im to nekako čini jednostavnim životom. Mi se znamo. Znate, onog Smaju, što je tehničar iz bolnice. Peške. Njega su upucali. Sve mu je mozak prško po autu. Drugarica misli da je se, kaže, sve mame se prezivaju kao mama, a tate su kao tata. Tako vrši. Tako da to je vrlo zanimljivo. Da. Pa dobro, ali se proslavilo i ovo drugo prezime. Da, nadam se. Zahvaljujući ovoj popularnoj seriji Pozorište u kući u kojoj si igrala. Jeste. Najviše, verovatno, za glumca, za popularnost, najviše znači serije. Da. Pa jeste, to je onako bilo, tamo nekako došlo posle moje prve trudnoće i tog vremena kad sam provodila u kući, onda je došla ta serija da me nekako ponovo vrati valjda u da kažem, u žižu. Valjda se ti sećaš svojih maturskih dana. Kako da se ne seća kad me tadi smotao? Priče, kako te je prepao? Odjednom, znali smo se od malena i onda pred samu maturu. A na koju foru te smotao? Pa na forizme. Na forizme. Jesi uspela da se identifikuješ sa jednom sredovečnom majkom? A ti to malo ne, ti to malo bilo... Sredovečna majka. Ne, nisam to uopšte... Ti to bio antikompliment malo, pa nije, ili nisi ne, sujetna? Nisam uopšte, ne. Jedino me, kad me u taksiju mi kaže uvijek, jo, bože, kako ste vi mlađi? Ja kaže, jo, ko zna kako li izgleda. Kao, pa pozoriš to u kući, valjda sam... Ja se onda se tešim da sam... Pa ne, ti imaš Da sam dobro digla ulogu. Te me ona postavila. Dete, od tinejdžera. Ne, nemam tih problema. Ona, evo sad sam igrala jednu babu. Vesnici! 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 Malo kasnije ću da te vodim da se podmladiš. Da se podmladiš. Saznaće naši gledalci kako. Ajde da objasnimo zašto smo zdravoj hrani. A ti se zapravo jako zdravo hraniš i ne samo ti, nego i tvoje ćerke, jel' tako? Pa trudim se, da, koliko mogu da ovako, kad nemam sad mnogo vremena, ali bar smo promijenili smo neki, da kažem, nekako onako način ishrane, najviše zbog naših alergija, koji svi smo nekako skloni tome, mi čini mi se, ma i sve više dece oko nas, kao čini se kako se rode, one su već imaju reakcije na ovaj smog, na ovo što nas okružuje, tako da ali nekako kako se borimo, jedino da. Šta ste vi recimo izbacili iz ishrane, a čime ste ga zamenili? Ili da ovako budemo i edukativni. Ja sam od početka beli hleb zamenila crnim, oni sad imaju gde god odu na rođendan, jednostavno ne jedu sendviče sa belim hlebom, ali dobro, ja se ipak to doživljam kao moj uspeh. Jeste. Znači crni hleb, onda sve žitarice smo nekako prebacili na integralne. Trudimo se da ako možemo sokove ceđene, ali nek piju i ove druge, mislim, ništa nije digre. Samo da su bez dodatog šećera. Samo da su bez dodatog šećera, ako je moguće, to se trudimo. Onda trudim se da kupujem, evo, postoje sada, hvala Bogu, radnje gde imate organsku, pa bar koliko mogu. Organski gajena. Organski gajeno, da. Šta to znači tačno, organski, da je bez pesticida ili... Pa da, znači da nije dodato, da ništa nije dodato da bi ono bilo uspešnije, lepšeg izgleda, znači nema, jednostavno je... Postoji čak sad, postoje farme koje čak i zemlju pročišćuju, koke i razne, znači životinje jedu iz zemlje koje i njoj nije dodato nikakvih. Tako da to je, samim tim ne unosite u sebe, ja mislim, nekakvih hormonskih dodataka koje jednostavno sigurno nam ne koriste. Hvala.
Spoj lekova i lekovitog bilja, a to smo često skloni da kombinujemo, nije uvek poželjan, jer lekovito bilje može da ugrozi dejstvo aktivnih sastojaka medikamenata. Lekari kažu da nije dobro istovremeno koristiti valerijanu i benzodiazepane, rozmarin lipu i zeleni čaj sa preparatima gvožđa, kantarion sa aspirinom i antikoagulantima, a sladić sa diureticima i kortizonima. Da podsjetimo, ti imaš dve ćerke, jedna ima 6 godina. 6,5, druga 2. Nije, devojčice. Da. I kaži mi, one su znači sad ono, deca nove generacije, kakvo će pretpostavljam biti i moje dete, koje vrlo jasno znaju šta za njih nije dobro, čime ne treba se hrane. Yes. Mene te ćerke, ćete, mama, ja mogu one bombone sa zdravim šećerom? Da, jer ja sam je sada našla bombone sa fruktozom, lizalice sa fruktozom, kolače sa fruktozom, znači sa voćnim šećerom, kako bi što više izbegli ovaj beli šećer. Jeste, ono, evo i meni je Đuđa juče rekla, dobila neke bombone, pa je shvatila valjda po mom pogledu da su, jer su ove s onim boljim ili bez šećera, kao s njih sve. Ne, u stvari, nisam uopšte rigorozno, stvarno. Ali ona je valjda videla koliko ja, koliko meni entuzijazma i radosti pričinjava da uopšte, ako mogu, da im poboljšam. To i zaista, njih su, kod njih, vidi se u svakodnevnom životu ogromna jedna imunitetska promena, u smislu alergija. Znači, mi smo, ona je na svake 2 nedelje imale su probleme, promeni se vreme, mi imamo rinitis, razne stvari koji sada stvarno hrana može u tome. To je Pa je li piju mleko? Jesi mi isključila mlečne ne, proizvode? Ne, to nisam, ali stvarno u najmanjoj mogućoj meri, u smislu, eto, koliko mogu. Piju i sojno mleko, ne preterujemo sa tim. Ja, na primjer, sam sebi ukinula, jer meni nije, već smo mi u... Da. Zašto moramo da... Ne, kosti kažu su da već nama, formirane. Da nama mleko više nama šteti. Nama maltene nije, da. Koristim. Ja koristim sojno i pirinčano uglavnom i to jednom nedeljno možda i kad baš osetim potrebu i stvarno to mi je promenilo, mislim, čitav metabolizam. Jasne. To je ključna stvar. Ja isto koristim sojno, pirinčano i ovseno. I ovseno jako lepo. I proseno sam čak probala skoro. Aha. Tek, nisam ranije, isto zaista ukusno. Jer ima još nešto što se isključilo deci i sebi i što vam je pomoglo da više nemate alergijske reakcije, da vam ne curi nos, da ne kašljete, ne suze oči? Kuvamo često te ovsene kaše, to nam je onako jedna, pogotovo u zimi, mm-hmm. ono što jedu, što kažu Irci, ali sa suvim grožđem, kajsijama, to su neke stvari koje su vrlo jednostavne, a mogu da zamene doručak, da ne jedemo, tipa musli isto, to smo ubacili. Meni, mi smo se odrasli, ono, daju ti ujutru, ne znam, viršle, jaje, tako su nas nekako, one sad imaju jedne obroke koje su i energetski dobri, a kvalitetni za njihovo odrastanje. Tako da... To zahteva malo više truda oko dece. Malčice samo, da. Jeste. Malo više koncentracije. I onda kad se naviknu, tačno. Za njih je to normalno. To je, ja mislim, ključ. Samo navika. Posle im to bude kao neki deo života. Naučnici tvrde da su zaslađene, rafinisane i industrijski prerađene namirnice idealna hrana za bore. Ustanovljeno je da koža žena koje se prevashodno hrane ovakvim proizvodima brže stari. Samim tim i bore se množe i produbljuju. Uz napomenu da nikada nije kasno promeniti način ishrane, nutricionisti preporučuju integralni hleb i testenine, te pirinač, pasulj, sočivo i grašak, zatim kivi, šumsko voće, sveže ceđene sokove, spanać, brokoli, prokelj, sirovo ili kratko kuvano voće i povrće, barena mesa i ribu. Ono što svakako treba skloniti sa stola su beli hleb, šećer, masna mesa i mesne prerađevine, pohovana jela, gazirane napitke, slatkiše i meso sa roštilja. Ne samo ako se borite protiv bora, nego i ako se borite za zdrav život. Ja za doručak skuvam u pirinčanom mleku, pomešane musli, ono, ovsene, ražene, ne jedem pšenične, nego gledam ove alternativne ovsene, ražene i što još ima, ječmene recimo. Ja to recimo skuvam u pirinčanom mleku i onda dodam malo meda i suvog grožđa ili brusnicu i mnjac. Super. Ili frape od sojinog mleka sa šumskim voćem recimo i bananom. Može, da, super. Mada mleko ne bi, da otkrijemo jednu tajnu, trebalo mešati sa voćem. Čak misliš ni sojno? Jer to je dupli yin, da, to je energetski, ima jednu duplu neravno težu, pogotovo za nas žene, ali da ne komplikujemo, to ću ti tajnu otkriti. Da, zato što u soji postoje ti fitoestrogeni. Ne samo to, nego mleko je namirnica koja je baš, ono, da kažem, ta estrogenska, koja je nama ženama pogotovo, a
a i voće, i kafa, i slatkiši. Aha. I uvek je bolje napraviti balans tipa dodati nešto drugo, proteinsko sa ovim... A šta, na primjer? Pa ne znam, eto, na primjer, ili najbolje uzeti žitaricu, to kao je dobro što radiš, znači žitarica plus voće ili nešto, ali ne mleko plus voće. Čak ne ni ovseno i sojno? Pa, to baš nije pravo mleko. Ne, dobro je, ali ne, opet da. Su iste kvalitete namirnice, što organizmu otežava malo, a nama ženama opet nije yes. neophodno prosto. Ovde imamo sve što nam treba. Prirodne sokove, razne musli, sojno, ovseno, raženo mleko. Da, dobro je, ja na prirodne sam počela da... Prirodne zaslađivače, kao što su Maltex od ječma. E, to je, da, to je, Maltex je divan. Da, i za vešanje kolača je dobro. Za kolače, da, i za te tipa, što ja zovem sutlijaše od integralnog pirinča, to što da, ti u stvari sa sojnim mlekom skuvam integralni pirinač, kajsi ili lešnike, bademe, a na kraju samo pospeš Maltex, to bude kao neki karamel divan, yes. mislim, onako. Da, da. Ulje sam isto zamenila, to je dobro, mm-hmm. Mislim, naravno, to je sad, ono, da kažemo kakva je situacija, pa ovo od grožđa koristim, ono ne menja. Jedino koje ne menja svoj, da kažem, sastav, strukturu za pečenje, prženje. Mm-hmm. E, to je, ja sam kupila od ovih grožđenih koštica, ali nisam još probala. To je odlično. Ja, meni je ukus, da kažem, u našem savremenom domaćicu. Ne, ja ga sad u sve koristim. I pržiš stvarno, i pečeš? Sve, apsolutno ne. Odlično. Pokažemo mi se najbolje do sada. I susam, ovo je dobro, pošto jest, susam prepun kalcijuma. I laneno, ono, ujutru da je. Trebalo bi svakodnevno laneno zbog varenje i tako, ali malo, male doze, to onako jače je. Pomešaš ga u nešto. Najbolje koristiti, kažu da bi trebalo za čišćenje organizma u svakom obroku salata da ima jednu malu kaščicu lanenog ulja. Tipa zelena, samo se stavi laneno ulje i malo maslinovog i to je to. U svaki obrok i onda to kao vrši dobar balans. Da. Iako raste u svakom povrtnjaku, paškanac nije omiljena krtola na našim trpezama. Domaćice ga najčešće koriste uz ostalo povrće u pripremanju supa i čorbi, malo znajući o njegovim lekovitim svojstvima. Paškanac spada među najvrednije povrtarske kulture. Dobar je diuretik, poboljšava rad bubrega, reguliše krvni pritisak i ojačava zidove krvnih sudova, jača srce i pospešuje njegov normalan rad, a pomaže i bržem oslobađanju celulita. Jedan od alkaloida koji se nalazi u paškanatu koristi se i u farmaceutskoj industriji. Za lekove protiv neuroze, nemira i nesanice, grčeva u želucu i crevima i za podsticaj boljeg varenja. Nutricionisti preporučuju pripremanje guste supe od paškanata i praziluka i njeno što češće konzumiranje, jer ona ima diuretička svojstva i pomaže u oslobađanju suvišnih kilograma i celulita. A nemačke domaćice seme paškanata drobe u avanu i čuvaju u staklenim teglama. Koriste ga kao ukusan i zdrav začin za pripremanje salata od krastavca ili paradajza i za pripremanje jela od kupusa i bundeve. Bundeva sa brusnicom. To je super. Sva ta brašna postoje da se kupe i ti možeš da zameniš kokonu belo brašno ovim raznim. Recimo, od ječmenog brašna su dobre palačinke. To mi je neko istrekao, ali nisam... A ima i bezglutensko za decu koja pate. Mnogi zapravo i ne uvide šta im smeta. Zapravo, da. Mnogi su alergični, da kažem, na gluten, ali se to manifestuje drugačije. Jeste. Znači, iz belog brašna. Manifestuje se kroz šmrcavice, ti misliš da ima grip. Bolesno je u stvari, ne, ona je osetljiva na neke... Uopšte ne, samo je pretrala u neču, da. I pšenica, ona je obična hleba, čak i nekad i čim ima pšenica, ona je najviše, znaš, ono, ljudi ne znaju uopšte, ona naj... Najveća alergija. Da. I to absolut. Naročito na to belo, pšenično, brašno, najviše ljudi reaguju. Da. Na šećer, pa i na mleko. Na mleko baš jako podstiče stvaranje sluzi za sve majke koje to nisu znale, a i za odrasle. Kad imaš, ono, makar kad imaš kijavicu i kad imaš grip, ne treba jesti mlečne proizvode i smanjiti šećer. Ako je neko mislio da je od joge ne mogu da se naprave mišići... Mislim da oni preteruju sa tim. Mi se ne zgražavamo pred ovim promenama. I sad sam jako zainteresovana. Kako da spasete svoj život? Trend u svetu je upravo holistička masaža. Mišo, zato te zovu čovjek od gume? On zna da je bolji od Brad Pitta. Nataša Tapušković golaj. Peđa Filipović uvek je pune nekih novosti, pa evo i ovaj put došli smo sad kod tebe u tvoj salon Professional, je li tako? Ono što je interesantno, to je u stvari jedan potpuno novi brend na našim prostorima i nekako sam ponosan zato što se radi o božanstvenoj istočnjačkoj veštini. Zove se Shi Tai, beogradski tretman. U stvari predstavlja jednu savršenu kombinaciju elemenata Shiatsu koje dolazi iz Japana i naravno tradicionalne tajlandske masaže.
prosto sam šitaj se dosta razlikuje od ostalih tretmana po tome što je način na koji se izvodi daleko složeniji, daleko je zahtevniji, ima dosta elemenata jogi u njemu, prosto ima nekako dosta istezanja, ono što smo mi kao terapeuti u kineziterapiji vrlo koristili. I specifičan je po tome u stvari što na jedan najprirodniji način nas stalno podsjeća da treba da istražujemo sebe i da radimo na svom unutrašnjem miru i da prosto treba da radimo na našim unutrašnjim kapacitetima. Upravo zbog toga što u sebi sadrži elemente joge i istočničke medicine, odnosno masaže, mislim da će svakom čoveku da pomogne prosto da još bolje upozna sebe, da upozna svoje telo i naravno da se susretne sa onim što se zove psihosomatika, da se negde ipak potvrdi da sve ono kako razmišljamo, šta živimo, kako mislimo, šta nam se dešava i tekako ostavlja zapis na telu, pa da onda bolovi u ramenima ili u grudima ne moraju samo da budu zbog toga što sedimo dugo pred računarom, nego mogu da budu i tekako povezani sa emocijama i sa neslobodom kretanja i razmišljanja, da bolovi u kukovima mogu da budu povezani sa raznoraznim psihološkim našim strukturama kao i bolovi u glavi. Ono što je prosto božanstveno u svakoj masaži na svetu, pa eto i u ovoj našoj lepoj novom brendu Shitai je upravo to, čovek kao jedinstvena i nedeljiva celina i fizičkog tela i mentalnog bića i duhovnog bića. Moram da te pitam, da li je ona čuvena relaks masaža prevaziđena? Trend u svetu je upravo holistička masaža. Znači da je negde relaksacijona masaža ne samo prevaziđena, ona jeste nekako, ajde da kažemo, baza i radi se uglavnom različitim mestima. Međutim, holistička masaža je upravo specifična po tome što insistira na čoveku kao nedeljivoj celini i svakoj osobi prilazi kao identitetu. I upravo ispred terapeuta postavlja u stvari vrlo jedan zahtevan zadatak, a to je da sve tehnike koje poznaje i sve načine sa kojima može da pomogne čoveku primeni upravo prema potrebama osobe sa kojom radi. Onda je potpuno jasno da ne može na isti način da funkcioniše sa devojkom od 17 godina i sa osobom koja ima 72 godine ili sa osobom koja je potpuno zdrava ili sa osobom koja ima neki zdravstveni problem. I mislim da je masaža kao sastavni deo medicine apsolutno sa onom krilaticom primum non nocere, prevashodno nemoj da naškodiš. I sa sobom nosi zaista veliku ozbiljnost. Recimo jedna od najvažnijih kontraindikacija koja može da bude opasna po život su proširene vene i upaljene vene koje sebi mogu da imaju trombove. Ne daj Bože da se otkine tromb, ode do srca, dolazi do infarkta, ako odade do mozga, moždanog udara, do pluća, plućne embolije. Naravno, ukoliko ostane problema sa visokim krvnim pritiskom, takođe treba da vodi računa na koji način će biti masirana. Ako je srčani bolesnik, takođe mora da vodi računa na koji način. Ja ne znam, recimo, ovu Shitai varijantu ili Shiatsu ili italijansku varijantu da radim na ljudima koji imaju problema, recimo, sa osteoporozom, jer su kosti krhke i onda moram jako dobro da poznajem prosto fiziologiju same tehnike, ali isto tako i samu bolest i da znam šta smem, pod kojim uglom, na koji način da pritisnem da ne bih prosto osledio svoga klijenta. Kako se ti osjećaš posle ovakve masaže? Kako ti posle hraniš dušu i telo? Kako ti posle obnavljaš svoju energiju koju imaš stvarno na pretek? Ja se posle svake masaže koju uradim izuzetno dobro osjećam. Prosto to zato što se radi o jednoj energetskoj razmeni. Međutim, u privatnom životu, eto, stalno pričajući o tome i nekako apelujući da treba raditi na sebi u svakom trenutku i u svakom godišnjem dobu i u svakom dobu života, i ja sam nekako otišao korak dalje i upisao Međunarodnu akademiju za instruktore joge i sada se bavim izučavanjem ove božanstvene drevne veštine i jogu primenjujem upravo u balansiranju sebe i ako ništa drugo, tom jednom lepom odmaranju i komunikaciji sa samim sobom, duboko, istinski. Nije Hollywood uzalud već godinama unazad opsednut jogom. Nataša Tapušković nije u Hollywoodu, ali mogla bi da bude. Mogla bi da se potrudim oko jogi. Ne, ali ima pravo da vežba jogu. Jogu, naravno. Nisi vežbala jogu ranije. Nisam do sad, stvarno moram da priznam. Uvek sam bila nekim drugim sklona videovima vežbanja, ali sad sam jako zainteresovana, prosto vidim da mogla bi da malo proširim svoj opseg. Da ti kaže, nisam ni ja vežbala jogu i zato sam smislila da te dovedem na jogu i to kod Miše Mladenovića, jednog od viđenijih gradskih instruktora joge. Ako je neko mislio da od joge ne mogu da se naprave mišići, Mišo, je li to sve od joge? Koliko toliko. Stvarno, a ima tu i fitnessa malo. Pomalo, da. Dobro, znači, šta je tvoja preporuka? Da li samo joga ili joga u kombinaciji sa nekim drugim vežbama? Što više vrste treninga, to je bolje. U principu, u jogi uglavnom nedostaje neki vid kardija koji poboljšava
Znači i rad srca i krvotoka, tako da najbolje kombinovati s nekim laganim trčanjem i po neke vežbe snage. Koliko puta nedeljno ti nama savjetuješ jogu? Za početak 3 puta nedeljno je sasvim dovoljno. Joga? Tako je. I plus ovo drugo kardio? Plus trčanje može 2 puta nedeljno i sasvim dovoljno. Mm-hmm. Znači 5 treninga nedeljno. Kako tebi izgleda to 5 puta nedeljno da vežbaš? Meni neizvodljivo, ali u snu možda. Možda kad ti porastu deca. Tako porastu da imam. Za još nekoliko godina. Za nekoliko godina. Malo za 2 godine bude i malo 6. Šta kažeš, a? Pa može, ja bi vrlo rada stvarno ovaj, jedva čekam da dođe to, prosto mi nedostaje, stvarno, imala sam jedno vreme, sam jako intenzivno u tim pauzama, kad god mogu vežba, ali sad zaista vremenski ne, uopšte ne stiže. Srećom imam, sad imam predstave, poslednje dve koje sam radila, im izuzetno fizički naporne. I tako sam se rodio tu negdje, između svinjske glave i telećeg puta. Joga za početnike, za život u trendu. Počet ćemo sa laganim, stezanim, pasivnim, pa prelazimo malo aktivniji deo kroz pozdrave suncu i tako dalje. Vodi računa da lepo izgledamo u tim pozama. Mislim da tu neće biti problem. Ovo su vežbe koje su svima potrebne jer svi pate od skolioze, spondiloze, kočenja vrata usled neudobnog jastuka. To je to istezanje koje nam je svima potrebno. Zato te zovu čovjek od gume ili te tako uopšte ne zovu? Ponekad. Nataša, jesi se umorila? Nije strašno. Za koja zanimanja je naročito preporučljiva joga? Kažu da je dobra kao antistres. Pa u principu za svakog čoveka koji se bavi tim nekim modernim životom i moderno živi, koji radi dosta tih sedentarnih aktivnosti, znači bilo ko ko radi u kancelariji ili čak neko ko radi teže fizičke radove. Da se joga uglavnom fokusira na balansiranje tih mišića koji su stalno u upotrebi. Mnogi imaju predrasud da kažu pa ne mogu sad od joge da se zategnem, da ovaj napravim mišiće. Da li je to predrasud? Da ne, to je da, široko rasprostranjen predrasud, ali to nije tačno u principu. Ima dve vrste, ima mnogo vrste jogi, ali ljudi se koncentrašu uglavnom na tu hatha jogu u nekom starijim dobima kad krenu i onda ne razviju toliko snagu kroz nju. Takođe postoje različite vrste joge koje više su atletske i onako više idu ka toj fizičkoj spremi. A što se tiče nas koji smo nervozni, imamo malu decu, imamo posao, imamo gužvu u prevozu, je li nam joga dobro dođe? Svakako. Koja vrsta? Koji da se prikloni? Bilo kakvo vežbanje oslobađa stresa, joga pogotovo. Jedna od varijanta pozdrava suncu, Surya Namaskar, koja je malo izmenjena varijanta, više artistička, onako, potiče iz forest jogi. Mm. A osnovni su onako blaži dosta i uglavnom su za početnike. Koliko vremena ti je trebalo da savladaš
ovo što si nam pokazao? To je uglavnom individualno. Ja sam imao tu pomoć da sam ranije se dosta bavio sportom, tako da mi je išlo dosta lakše. Ali sve zavisi od čoveka do čoveka i naravno koliko se trudite, toliko se vraća. Mm. Znači, vreme nije neka prepreka. Ali tebi je trebalo jedno 2 godine vežbanja, jel? Tako. Miša, hvala ti, pozdravi nam sunce. Saša i ja ćemo da nastavimo razgovor. Doktorka, prošle subote smo se informisali o samoj podologiji i o tome kakvi sve mogu da problemi nastanu usled nemarnog održavanja, tako da kažem, naših stopala. Međutim, evo sad ćemo imati prilike da vidimo na fotografijama iz znači, vašeg fotoalbuma stvarni pacijenti sa kakvim sve problemima su se oni susretali. Ovo je moja prijateljica koja je bez obzira na moje upozorenje da će dobiti kuri oko zbog tesnih cipela koje je kupila, ipak otišla na svadbu i ceo dan bilo u cipelama, znači jedan žulj koji je kasnije prokrvario, napravio je jednu cistu i kuri oko koje ona već dugo godine ima upravo zbog toga što ne menja kalup ili formu cipela. Bradavica, na prstu bradavice su vrlo česta pojava, javljaju se na stopalima i na rukama i radiotalasnom terapijom se vrlo brzo mogu ukloniti. Neadekvatno uklanjanje bradavica, kao što vidite, može dovesti i do rasijanja. Ovo je jedan gospodin koji nosi izuzetno dobru i kvalitetnu obuću, ali pošto vrlo često menja tu obuću, njegovo stopalo jednostavno nema mogućnosti adaptacije na taj model. Žulj sigurno nije bio u početku ovako veliki, bio je daleko manji. Međutim, godinama ta hiperkeratoza ili zadebljanje nije uklanjeno, tako da vidite sami došle do jednog maltene tumorozne tvorevine mrtvog tkiva koja je tu godinama prisutna. Evo jednog dijabetičnog stopala sa lošom perifernom cirkulacijom, sa stvaranjem naslaga koje nisu skidane i sa pukotinama koje ponekad vrlo često i krvare. Već i sami vidite, to je takozvano atletsko stopalo. Evo kako gljivična infekcija može da uzme maha. U međuprsnom prostoru vidite i sami te pukotine koje čak i gnoj. Međutim, i na rukama se mogu razviti gljivice, kao što vidite, kod nekih profesionalnih bolesti, na primjer kuvarice kojima su stalno ili higijeničarke, kojima su stalno ruke u vodi, ako ne koriste rukavice, znači može doći do ovakvih destruktivnih promjena na nokatnoj ploči. Kod ovog pacijenta je vrlo zanimljivo i to što je sve krenulo sa lošim isecanjem nokta. Znači, najpre je bilo urastanje nokta, koji je navodno zbrinuto, a evo vidite kako je zbrinuto, tako što je deo nokatne ploče rastao ispod, skroz, kroz meko tkivo, evo gde je probio. Znači, unutra zarobljen, pravi jednu fistulu koja gnoji, krvari, a gore već kasnije imate i razvoj sekundarne infekcije gljivicama. Vidite ovaj nokat kako raste, on skroz ide preko druge nokatne ploče i pravi ovde, useca se u meko tkivo i pravi ranu na drugom prstu. I evo jedan urastao nokat. Da li vi uopšte nokat ovde vidite? Ovde. Da li vi uopšte vidite ovde nokat? Tako je. Ovaj patrljak je u stvari nokat, a ovo su te tumorozne tvorevine ili granulacije koje su nastale nakon upale kao reakcija, odbrambena reakcija. Ova pacijentkinja je sportistkinja. Ona takođe ima jedan redak slučaj da imamo urastanje nokta, ali ne na jednom prstu, nego na malte ne svim prstima. Pogledajte koliko tu granulacije ima. Evo zašto je došlo do urastanja nokta. Vidite ovaj deo nokatne ploče koji je rastao skroz dolu meko tkivo i pravio problem. Već vidite sami, znači mi smo prvo morali ovde da krenemo sa antibioticima da bismo smirili upalni proces, da. I tek na dolasku, već vidite koliko je to sada već normalna veličina palca, da se ta infekcija smirila, uspeli smo tek onda da uklonimo uzrok, da kažemo, te infekcije. Vrlo zanimljiva patologija. Obratite pažnju, ova pacijentkinja ima samo 4 prsta, kao što vidite. Petog nema. Ima onaj peti, ali se ne vidi, on je ovde sa gornje strane. Pri tome, patologija je raznovrsna, kuri oči koje krvare, naslage, žuljevi i tako dalje. Evo drugo stopalo. Evo ga onaj peti prstić. Pogledajte ovaj oblik nokatne ploče gde je totalno odvojen. Sad ćete vidjeti to iz profila. I prosto vaše pitanje je pa kako nosi obuću? Pa tamo sam htio da pitam, da li je ovo samo podobos? Evo, daću vam odgovor. Ovako nosi obuću. Tako što kupi cipelu, napravi izrez da bi ti palčevi mogli da budu napolje. Doktorka, ja stvarno ne znam kako su naši gledaoci se osjećali dok su gledali sve ove fotografije, međutim, ja sam jedva sedim ovde pored vas na ovoj stolici. Ovo nisu najgori slučajevi, odmah moram da kažem, imala sam milosti prema gledaocima, a i prema vama ovde, ali videli ste sami da su to stvarno velike muke koje teraju ljude.
čak i na ovakve poduhvate da potpuno nove cipele seku da bi mogli da hodaju. Onog trenutka kad vidite da nešto nije u redu sa vašim stopalima, treba potražiti stručnu pomoć. Šta bi gospodin Tapušković rekao? Mislim da oni preteruju sa tim. Kako da spasete svoj život? On zna da je bolji od Brad Pitta. Nataša Tapušković gola. Umetnost ima veze sa estetikom. Nataša Tapušković, gošća emisije Život u trendu, evo pošto smo dobro vežbala jogu, da te pitam i koliko je za glumicu u Srbiji u današnje vreme važno da bude u dobroj formi, da bude fit, da njeno telo izgleda besprekorno. Vidim da je Hollywood opterećen, da su sve same atlete, i ženske i muške. Pa to, mislim, važno je zbog, znate, umetnost ima veze sa estetikom i nekako je jako prijatno da ljudi prosto gledaju nešto lepo, oblikovano i tako dalje, ali mislim da oni preteruju sa tim. Mislim da gluma direktno nema mnogo veze sa formom. To uvek govori o vama, kakav je vaš odnos prema životu, prema svetu oko sebe, znači da ne odustajete. Zato smatram da pogotovo glumica nekako treba da služi za primer, da se bavi sobom u nekom, naravno, umerenom smislu, da prosto vodi računa da je godine donose radost, pa i tako i drugim ljudima. Što piliš u mene? Odmaram oči. Imaš dosta hlorofila. Pričaš ko ješta. Da, misliš lupam? Lupaš. Ne, to moje srce lupa za tobom, ja te samo prenosim. Šta ti je filozofe, znamo se od malena. Pričali smo o tome i da se zdravo hraniš, tako reći makrobiotski, pa od kad si svoju ishranu iščistila, da li si rešila ono što sve žene imaju problem? Dakle, da li si primetila da ti je bolja koža, da nemaš celulit, da masne naslage jenjavaju ili da makar to ne izgleda onako rupičasto? Pa kod mene, ja sam prosto taj tip, to nekako se, ono, dok ste mladi, vi mislite da je to sad pitanje, ali posle sam se pomirila. Ja sam taj estrogenski tip koji nema šanse da se ličim celulita nikad, ali prosto to nije u toj meri kao što je bilo pre. Zato je ishrana, naravno, da mi je pomogla. Koža mi je drastično takođe onako, da kažem, u boljem stanju. I naravno, ja mislim da sve te namirnice koje nekako saznate, da ove alge, magnezijum, fosfor, sve to što nekako uzmem kroz kad stignem da skuvam miso supu i tako, znaš, dodam sama svest o tome da već uzimate bolju namirnicu, čini mi se da vas čine raspoloženijom. Da. Jedan mali brzinski savjet za naše gledateljke. Dokazano je da šećer utiče na starenje kože, tako da preporučujemo korišćenje alternativnih vrsta slatkog. Yes. Dakle, ima tu raznih, od fruktoze koja može da posluži voćni šećer, znači isto tako za šećerenje kafe i kolača. A najbolji je Maltex i pirinčani slad. Da. Ima divna jedna torta koja postoji, reforma, ali totalno sa Maltexova. Znam, ja tu jedem. Divna. Ubio špajzu kupujem. Moja drugica nije verovala, rekla, neću to da probam. Ali mnogo je ukusno. Nikad nije ukusno, zaista je ukusno. Ničeg nema što je štetno. Dakle, integralno brašno, orasi, sojin puter. A nemojte pokušavati da pravim. Ja nisam pokušala. Sojin puter i Maltex. Jest, i stvarno je divno. I fenomenalno. A zdrava, a nemate grižu savesti. I zasiti, znate kako zasiti. Neko bi rekao da smo opsednuti, ali zapravo ja ne bežim od toga da jednog dana i postanem opsednuta u smislu da zaista svoju ishranu obogatim svim onim što ranije nisam jela, a toliko je dobro. Od tih starih namirnica, proso, leblebije, kažu da je to za žene fantastično, za naše hormonske disbalanse koji dolaze i sa predmenopauzom i kasnije, da su to strašno važne namirnice. Hajde da budemo opsednuti stvarima koje nam koriste, da ne budemo opsednuti porucima. Kada nam ništa drugo ne preoste u smislu da nekako sebi ovo vreme, sve brzo ide, sve nešto nas... Kako da spasete svoj život tako što ćete da vodite računa o tome šta jedete i koliko jedete? Jeste.
Sve više ljudi u svetu pati od ortoreksije, zavisnosti od zdrave hrane. Reč je o osobama koje su opsesivne kada su u pitanju ishrana, njen režim i odabir namirnica. O onima koji i svoje zdravlje kontrolišu samo unosom isključivo zdrave hrane i po poreklu i po sastavu. Zavisnici od zdrave hrane rigorozni su i u izboru namirnica, ali i u poštovanju precizne količine njenog konzumiranja i vremena kada sedaju za sto. Ritam ishrane diktira sve ostale životne aktivnosti što utiče na socijalni život, ali i na teme razgovora koje se naravno tiču samo zdrave ishrane. Iako nije bolest, već poremećaj, stručnjaci kažu da je reč o psihološkom problemu koji porede sa bulimijom. Dr. Svin Bretman pojašnjava, bulimičari su opsednuti količinom hrane koju su pojeli, a ortoreksičari isto tako obsesivno vode računa o njenom poreklu. Ipak, ovo ne bi trebalo da vas obeshrabri u tome da se što zdravije i što pravilnije hranite, jer ovde je ipak reč samo o ekstremima. Mada najšira publika Nataša Topušković zna iz serija Pozorište u kući, pa sada i folk, ali ti si igrala na filmu, u stvari je jedna od tvojih prvih zapaženijih uloga bila kod Emira Kusturice, Život je čudo, je li tako? Da, ja sam tada u stvari čula za tebe. Uvek se sete Prvolanja na zvezdi i to valjda svi gledaju i dan danas mladi, to po hiljaditi put. Samo se vrtiš, Mihajlo, igraj na nekom drugom mestu. Po razviru, opet da sađeš moje device. Evo ti zabijezu. A Život je čudo nekako je prošlo, to je čudno, onako, mislim, znalo da. Se ti si bila u toku jer si bila i u Kanu i to je bilo tako propraćeno, ali nije on bilo propraćen u toj meri. Bože, šta nas sve neće snaći? Moj otac je vazda govorio da Bog nije čorava mačka pa da ne zna šta radi. Sve taj zna i vidi. I moj sin kaže da se Bog nije kockao kad je stvarao svijet. Proči to zabavno. Ti imaš neke obnažene scene, jel da, u tom filmu? Pošto kad izađe ono na internetu... Da, izađe Nataša. Nataša Topušković gola, izvini, ja to nisam otvarala. Ne, to da. Ni ja nisam, ne možete ne želim. Pa ne, jel ti bilo nezgodno? Pa bilo, kao mislim, to je uvek meni. Više bilo ja sam samo, jel mi se vidi neka masna naslaga? Ne, ja sam prosto jako stidljiva. Ja nisam, prosto još uvek to niti ne znam i da li ću prosto, to je verovako deo mog karaktera i prirode. Kad god dođe do tih, trebalo bi savladati, prosto gluma podrazumeva neko, da kažem, sobstveno i unutrašnje i spoljašnje razgoliće. Ti publici daješ sebe u svaku, pa sad šta god to uloga podrazumevala. Ja još uvek nisam i ne znam, verovatno neću nikada. To mi zaista predstavlja veliki problem uvek. Ti rekao da diraš njene stvari? Izvin. Ti rekao da diraš njene stvari? A? Samo gledaš? I si... Pitala koga? A? Jer si... Pitala koga? A? Da uzimaš? Bez pitanja? Skidaj to! Skidaj to! Odmah si skinula! Čini mi se, ništa mi nije teško da svoju unutrašnjost do kraja ponudim i dam publici, ali ovo telesno nekako mi biva uvek, prosto to je tako. Pa uvek se divim mogućnosti da to prosto ne bude problem. Pa dobro, to je ljudski, ovaj stid da. Je potpuno normalna pojava. Je spavaš, Sabaha? Ne spavam. Da pričam. Pričaj. Mene strah. Mogu ja tamo? Možeš, to ne bi mogla. Koliko je za tebe bio važan taj film sa Emirom Kusturicom? Ipak to je čovek svetskog glasa. To je bilo pre skoro pa 10 godina. Da, ima dosta tome. Tačno 10 godina. Da? Da, pa on je u svakom smislu bio važan. Pre svega u tome što ste se susreli sa... On je stvarno čovek vanrednog talenta, vanrednog poznavanja filma, iskustva, vlada, prosto to je njegov prostor. I zaista to je bilo onako jedno veliko, veliko iskustvo, posebno zbog specifičnosti rada, jer smo radili godinu dana, kod njega se uvek dugo radi, to prosto nikada nećete više doživjeti, prosto to je, filmovi se snime za mesec do dva i to je to. Ovo je bio život tamo na planini, na Mećavniku, gde smo proveli jedni s drugima i taj film je onako kod mene jedna godina. Sam sam, Bona. Kad bi naišao voz? Otišla bi. Ne. Lako bi sjedla. Šta ti? A ko bi onda mene slušao čitav život? Ajde, studeno je. Idemo. Kanski festival je usledio, posle toga im neka moja, da kažem, ponude koje su bile, koje su van Srbije.
Ali onda sam ja prosto nekako, bila sam jako mlada i bila je moja prekretnica, ja nisam poželjela da odmah nastavim karijeru koja je podrazumevala neke francuske ponude i tako dalje. Ja sam se umorila malo, to je tako onako koštalo me dosta. Da. Ja sam želela da sad, da dođem do neke, da kažem, neke sopstvenog identiteta koji je sad lični. Tako sam onda rodila dete, neke svoje sigurnosti ono, obezbedila, pa sad mogu dalje da krenem možda ponovo. U stvari ti znaš dobro italijanski, ti si i živjela u Italiji, tako mogla bi da igraš. Živjela sam u jednom trenutku da u Italiji, jednu godinu dana, da, njega govorim, sad ne koristim ga često, ali zaista, znači mogu da igram na italijanskom, ali nekako, eto, nekako se je sve išlo drugim putem, ja sam prosto svoj život nekako navela na drugu stranu, ali eto, sad, ono, nadam se da možda nikad to nije zatvoreno, da će se i to možda nekad desiti. Ako bi došla neka ponuda za neki strani film koji bi se snimao u inostranstvu, misliš da bi mogla da se odvojiš od svojih ćerki i od muža? A mogla bi, naravno, mislim, ako bi ta ponuda bila nešto što mene onako kvalitativno i uopšte onako što mi je uzbudljivo i što mi predstavlja jedan onako zaista zadatak u glumačkom smislu, tamo je sve organizovano i to je, vi se ničega ne bojite, nekako je kod nas su još uvek uslovi, vi se, termini se ne poštuju baš uvek i tako, ali mislim da to tamo funkcioniše, vi možete snimiti i za 15 dana svoju ulogu i tako. Ja sam već, evo sad sam radila, iako je dete moje mlađe imalo godinu i par meseci, ali sam uz dobru organizaciju radila sam u Makedoniji jedan film, Balkan je mrta se zove. Film je zaista o dve ljubavi koje su prebrodile i versku i nacionalnu i svaku predrasudu. Poslovna putovanja, posebno ako su česta, predstavljaju i fizički i psihički napor, ali škode i zdravlju, pokazuju podaci istraživanja urađenog na Američkom univerzitetu Kolumbija. Analizirajući zdravstvene kartone više od 13.000 muškaraca i žena, tim stručnjaka je ustanovio da osobe koje putuju više od 15 dana mesečno imaju veći rizik od kardiovaskularnih bolesti nego one koje su na putu samo nekoliko dana tokom meseca. U poređenju sa poslovnim ljudima i ženama koji su putovali između 2 i 6 dana mesečno, zauzeti poslovni ljudi imaju veću telesnu težinu, manji nivo dobrog holesterola i viši krvni pritisak. Osim toga, često se žale da se loše osjećaju i misle da nešto sa njihovim zdravljem nije u redu, čak i kada je ono u optimalnim granicama. Poslovna putovanja se ne mogu izbjeći, ali lekari savjetuju onima koji dosta vremena provode na putu da naprave takvu organizaciju koja će im ostaviti 3 do 5 dana kod kuće između putovanja. Šta bi gospodin Topušković rekao kad bi ti sada dobila neku ponudu da ideš u inostranstvo da snimaš film? Da li bi pravio pitanje ko ti je partner? Ne. Ja imam stvarno sreću da imam partnera koji je, prosto ne bi bilo moguće da se bavim ovim poslom, da on nije, ima jednu, prosto takav je, nije se to, ne možeš to ni da naučiš, ja mislim. Ako bi Brad Pitt, nije bio... ali čekaj, ako bi sad ne, Brad Pitt bio s druge strane. On zna da je bolji od Brad Pitta. To je svakodnevni trud, znaš, o tome se radi. Divno. Ništa u životu nije izvesno u smislu da vam bilo šta garantuje, ali prosto ljubav vam već nudi nekako veru, entuzijazam da prosto možete da pustite nekog da radi svoj posao, da bude slobodan u tome, da se susreće sa drugim ljudima, tako da ja mislim da on bi se jako obradao, zato što on čini mi se nekad više od mene želi da ja radim svoj, u tom smislu, svoj posao, da se moj opseg rada proširi na prosto da. On, da nekako on to intuitivno osjeća kao potrebno. Gospodine, ispilo vam je ovo. Jao, hvala. Pa ko kaže da danas je devojke nisu kavaljeri? Puno vam hvala. Ništa. Jesmo se mi već sreli? Ne, ja vas vidim prvi put. Oh, hvala Bogu, ja verujem samo ljubav na prvi pogled. Prvo si dobila ćerku Đurđu, pa posle 4 godine, da, tako, još tako. Jednu ćerku. Dana se zove. Dana. Da li su te pauze za tebe predstavljale neko udaljenje od posla ili kako? Kako si to uopšte prevazišla? Pa, jesu. Ja sam relativno sa Đurđom 2,5 godine ništa nisam radila, ali to je bio moj odabir. Prosto i bilo je ponuda, ja sam bila tako
to je bio toliko veliki događaj za mene da moja priroda je morala to onako dosta sporo, sistematično i temeljno da sažme ceo događaj. Sa drugim detetom je išlo dosta jednostavnije, nekako sam, mada i tu godinu dana sam ono, bila kući koliko je bilo trebalo, vratila se samo u jednu predstavu čisto da ne izgubim rutinu. Što mora rade? Ne, ali obiši ga! Ne sam! Pa ti si sinonima i ženina krv gade! Nataša, ti dosta igraš i u pozorištu. U Ateljevu 212 trenutno igraš u predstavi Pošto je pašteta, da. Ali inače si stalni član ansambla Jugoslovenskog dramskog, da. U Ateljevu 212 igram predstavu još Terapija, koja već 2-3 godine se igra. U Jugoslovenskom dramskom igram Kandid ili Optimizam. Sad sam odnedavno uskočila još u Metamorfoze i Višnjik. Ispunjavate pozorište? Pa da, ona je, zna, to je sve potpuno različita vrsta rada, dejstva, neprestani kontakt sa publikom koji je uvek neko iznenađenje, nikad onako uzbuđenje, svaki put dođe neka nova publika koja drugačije reaguje, nikad ne znate koliko će taj dan odrediti vaše trenutno dejstvo na sceni. Pozorište je prosto jedna onako neuhvatljivija stvar. Na filmu nekako sve je određeno, zna se kako. Svakoj ženi prija poklonjen cvet. Psiholozi kažu da cveće na njih deluje opuštajuće i da podiže samopouzdanje, a ako ga dobije od voljene osobe, znak je privrženosti i emocija. Kažu i da muškarci, birajući boju cveta za svoju dragu, nesvesno otkrivaju svoje prava osjećanja. Crveni cvet, pogotovo ako je ruža, znak je iskrenosti. Ovaj najuniverzalniji simbol ljubavi predstavlja iskreno osjećanje i sklonost ka romantici onoga koji ga poklanja. Žuto cveće podsjeća na sunce i darodavac ima želju da oraspoloži osobu kojoj ga poklanja. Žute latice šalju poruku platonske ljubavi, prijateljstva, radosti i zadovoljstva. Roze je boja romantične poetike i uvažavanja. Tamno roze cveće odražava zahvalnost, a svetlo znači divljenje i simpatije. Belo cveće čest je izbor za pravljenje Biedermajera. Nije čudno, jer bele latice šalju poruku jedinstva, čistote i radosti ljubavi. U kulturama brojnih zemalja poklanjanjem belog cveća iskazuje se čast i poštovanje. Muškarac koji daruje cveće boje naranđe poručuje: ponosan sam na tebe, a ljubičaste latice govore o strasnoj ljubavi, opčinjenosti i čaroliji koja postoji između muškarca i žene. Muškarac koji poklanja cveće boje lavande, svoju izabranicu doživljava kao uzvišeno i divno stvorenje. Nataša, kako vaspitavaš svoje ćerke? Ne vaspitavam. To mi uvek, nemam stvarno nikakva pravila. Plašila sam se od svega što ima neki onako neki sistem i tako. To mi uvek deluje neprirodno i neautentično. Dva deteta imam koje su do te mere različita. Jedno mi je lakše jer je sličnije meni, pa onda tu znam nekako, lakše su mi koordinacija, kako uspevam da savladam neke stvari. Ovo drugo mi je veća nepoznanica, pa s tim mi onako učim neke stvari iznova. Tako da nema nikakvih... Koliko se oslanjaš na muža i koliko on učestvuje u tom? Pa učestvuje jako. Mislim, prosto smo ravnoparni, to su uloge. Moguće da on je malo više odsutan s obzirom na, mislim, vrstu posla i tako on je, radi do... Bavi se tenisom, da, kao teniski trener. Tenisom, da. I tako da u tom smislu možda vremenski sam ja više, ali smo zajedno oko svega, se prosto onako delimo sve što se tiče dečijeg odrastanja. Koga više slušaju, mamu ili tatu? Ja mislim da ne znam da vam kažem, on je veći autoritet, a nikad se nije ni viknuo ni... A to je opšte mesto da deca više slušaju tatu nego mamu, i onda recimo moje dete mene neće da posluša, treba mi pola sata da ode da opere zube kad ja tražim, tatu posluša odmah i on se onda čudi, pa je to šta dramiš, vidiš da dete hoće, nego ti ne umeš. Da, jeste, to je pitanje, ja mislim da oni znaju da ćemo mi nekako popustiti i da mogu duže da... Mislim da oni od malena nekako osjećaju gde koliko mogu da deluju. Da. Tako da, ali dobro, i to je dobro, da jedan roditelj nekako nek naprave oni neki balans. Znaš kako je moj otac govorio? Ja da sam gladan i da imam kokoš, teškom mukom bio i život uzo. A uzo bi, kad bi morao. Evo i za kraj ovog intervjua sa Natašom Tapušković, recept za srećan život.
Jo, ne najteže znam. Pitanje najteže za kraj. Najteže pitanje, stvarno ne Dobro, znam. Ti si našla svoj balans, uspela si da uspostaviš ravnotežu između slobodnog vremena, da. Posla. Ja ne znam, ja mislim da je to neprestani trud, onako da stalno menjate neku sopstvenu, kako bi rekla, pogled na svet. Zato što on, mi smo ono, rođeni smo sa nekim datostima, nekad možda nas i neki kod pragenetika toliko odredi, ali mislim da čovjek koliko je budan i koliko neprestano sluškuje svet oko sebe, one koje ljude koje sreće, odnosno da budemo stalno otvoreni, da nekako adaptiramo to svoje sopstvo iznutra i da mislim onda neverovatne stvari se tokom jednog života mogu dešavati. To, o tome govori metamorfoze. Kao, znači, ovaj sam život je metamorfoza i koliko čovjek je sklon da iznutra menja to, tu svoju, taj oblik koje sadržaj, mislim da je tu najveća sreća. Puno toga zavisi od nas i nije sve u tome šta imaš, nego Karali. Zapravo sve u tome šta jesi. Da, jesi. Čak i kad imaš jako malo, što mislim tako svima koji nas gledaju u ovom trenutku možda i važno, zato što mislim 90% Srbije na neki način oskudeva. Kako da ne? Ovaj, zapravo i sa jako malo ti možeš da radiš na sebi iznutra i da... Yes. Ali to, nekako, ja mislim da to sve zavisi od drugih. Mislim da čovjek onda postaje, ja se sjećam to svoje odrastanje, nekako to su nam, koliko god čovjek ima u svesti ili ne, kad smo krenuli da sazrevamo, onog trenutka kad više nisi opterećen samo sobom, e već tu kreće sreća. Onog trenutka kad tvoj život biva ka drugom opredeljen, ka drugom, onda je doživite tako jedno rasterećenje i konačno smisao. Ja mislim da to je jedina sreća. Ono, stalno se ka drugima usmeravati nekako, kroz njih nalaziti svoju sreću. I to je sigurno. Tu nema nikakve greške. Nadaša, puno ti hvala što si bila gošća. Hvala i tebi.